čovjek primoran da jede haram i neće da jede i umre. Je li šehid ili je griješ? Gdje bi ga svrstao? On je griješan. To je samo ubistvo. Imami četiri pravne škole kažu definitivno da je to zabranjeno. Da mora čovjek uzeti onoliko koliko mu je šta? Nužno. Da uzme koliko mu je nužno. Da ne umre, da sebe ne ubije zbog toga. A Mesruk je govorio ko bude u situaciji da mora jesti haram, pa ne bude htio odbije, pa umre, kaže, u vatru. Ide u vatru. To se prenosi od imama Ahmeda i od drugih učenjaka.